Dobro veče. Ja se čujem. Ovo je večeras 10. susret posvećen slovenskoj i srpskoj književnoj fantastici. I danas imamo još jedan mali dodatni program. Izdavačka kuća Alma je objavila ovaj zbornik o srpskoj književnoj fantastici. I Zorica Đergović-Joksimović i ja ćemo ga kratko i predstaviti posle mog izlaganja o jednom ruskom piscu. Danas ću govoriti o Sergeju Lukjanenku. Oni koji malo prate više film, možda su bili prilici da gledaju neke filmove koji su snimljeni po njegovim romanima. On nije potpuno nepoznat pisac u Srbiji, zato što su njegovi romani Dnevna i noćna patrola poznati, oni su prikazivani i na zapadu i na istoku, tako da možda su to i najpoznatija dela ovog autora, ali ja ću danas govoriti o delima koja čine jednu trilogiju. To je trilogija uslovna, tako da kažem, zato što prva dva romana doista su jako čvrsto povezana i prosto se i nadovezuju jedan na drugi, u tom smislu doista čine ciklus. Dok treći deo ne predstavlja u suštini tako čvrstu vezu sa ova prethodna dva, budući da je pisac od glavnih junaka učinio sporedne junake u tom trećem delu, a u sporedne junake učinio glavnim. Ono što objedinjuje ova sva tri romana u suštini je jedan te isti svet, to je taj nekakav virtuelni svet koji se u sva tri romana naziva Deep Town, kao duboki grad, i koji, u koji se ulazi posredstvom jednog hipnotičkog programa koji je neki Dmitrije Dibenko izmislio i uz pomoć koga čovek ima osjećaj u tom virtualnom svetu, se nalazi u potpuno stvarnom svetu, a ne može da shvati da je to virtualni svet, ali za razliku od svih običnih posetioca ovome Deep Townu, postoje dve grupe junaka koji doista jesu malobrojni, ali koji su svemoćni u tom svetu. Jedni se nazivaju dajveri i jasno je da je tu jedna konceptualizacija tog virtualnog sveta kao nekog podvodnog sveta u koji se silazi. A ti dajveri imaju čudesnu sposobnost da ne podležu hipnotičkom dejstvu Deep programa i jedino oni, njih je veoma malo, mogu da izađu iz tog virtualnog sveta kada hoće i mogu da uđu u njega kada hoće. Znači, oni su nekakvi gospodari tog sveta i zbog toga doista imaju prednosti odnosu na druge. I, naravno, hakeri koji predstavljaju romantične buntovne heroje kiber sveta. Ako bismo uporedili ove Lukjanenkove romane sa kiber fantastikom angloameričkog tipa, onda biće očigledno da u romanima Lukjanenka nema te vrste distopijskog ili antiutopijskog pristupa koji je doveden do krajnjih granica u tim klasičnim delima ovoga žanra i po kojima su snimljeni klasični filmovi ovoga žanra, već je to jedan svet u kome je virtualnost možda bliža našem svetu, nije toliko udaljena u jako daleku budućnost i zbog toga naravno, proizlaze i neke interesantne i za čitaoce zanimljive stvari koje ponekad izgledaju malo i čudno današnjim čitaocu. Znači, prvi deo romana je objavljen 1997. godine, a drugi
deo romana, te dilogije koji su često povezani, znači, to su Lažno gledala i Labirint smrti. U principu je objavljen 99. godine. Poslednja knjiga trilogije objavljena 2000. godine i kada pisac opisuje znači te super moćne kompjutere kako je on tada mislio, koje stvaraju takav virtualni svet, oni doista danas nama izgledaju po tim performansama dosta slabašno i smešno, ali to je sigurno tada izgledalo kao neka super moćna, nikada ostvariva mašina, uz pomoć koga se ostvaraju ti virtualni svetovi. I naravno, ono što predstavlja glavnu intrigu uvek u odnosu kiber svetova i normalnih svetova je kakav je odnos tih realnih, stvarnih svetova i svetova koji su stvorili virtualno. Ono što mi znamo, to je da je to i nekakav drugostvoreni svet, sekundarni, da on može da ima, ali ne mora da ima elementa ovoga stvarnog sveta, ali da taj svet po pravilu je svet u kome se prebiva manje ili više dobrovoljno. Naravno, postoje tu izuzeci, znači, i naravno ona radikalna kiberfantastika upravo se bavi takvim izuzecima, kada čovjek ne može da se oslobodi okova virtualnog sveta, ili kada pojedinac ne može da se oslobodi tih okova, znači on večito luta zarobljeno u tom nekom virtualnom prostoru, nasuprot drugim ljudima koji on je znači izgubio svoju telesnost i postoji jedino u tom nekom prostoru koji je jedini njegov prostor. Kada se govori o nekakvom određenju romana ili mesta ovog romana u ruskoj fantastici, treba naravno reći da je Sergej Lukjanenko jedan od pisaca učenika velike škole pisaca Strugatskih, klasika ruske fantastike i da u tom pogledu je možda on i najpoznatiji od svih pisaca ove grupe i zbog toga se velika pažnja posvećuje svim njegovim delima. Ono što je neka njegova lična osobenost je da je on čovjek koji očigledno veoma lako i veoma brzo piše onima desetine knjiga koje je već objavio i on piše jednu vrstu popularne književnosti, to nije književnost najvišeg ranga, to je žanrski dosta raznovrsna književnost, budući da je to pisac koji se jednako dobro snalazi u različitim književnim žanrovima, fantastički je naravno, pošto najčešće upravo to piše. On ima i fantasy knjige, ima space opere, ima kiberfantastiku, ima gradski fantasy, znači jedan apsolutno široki presek od neke klasične, najklasičnije naučne fantastike, gde doista se preispituju neke ideje mogućih svetova ili mogućih otkrića, do doista neke literature koja ima stroge nekakve žanrovske crte. Kada je reč naravno o ova dva romana, ono takođe što ih povezuje je važno mesto jedne kompjuterske igre koje se nalazi u centru sižeja obe ova romana i očigledno je da je pisac od tog prvog do drugog romana na neki način i sazrevao, budući da prvi taj njegov roman počinje sa jednom takvom parafrazom iskušenja koje liči doista na bajkovne iskušenja, prelazak preko neke provalije na niti koja je puna opasnosti da on propadne tamo i da ne ostvari svoj cilj. Ali, znači, dok u prvom delu romana se opisuje kako Leonid, glavni junak oba ova dela, pokušava da reši zadatak koji je njemu naručen. Znači, u toj igri Labirint smrti na 33. nivou je ostao neki igrač koji nikako ne može da izađe sa tog nivoa. I budući da rukovodstvo igre smatra
da je to neki igrač koji je podlegao dejstvu hipnotičkog programa, a da nije uključio alarm koji će ga probuditi i automatski izbaciti iz igre, on se plaši jednostavno pravne odgovornosti za smrt jednog od igrača koji je ušao i svojom greškom ne može da izađe odatle. Leonid koji ima svoje drugare koje ga zovu i strelac, zato što je on jako vešt u toj pucačkoj igri, na različite načine dolazi na taj nivo i shvata da tu doista postoji nekakav problem, jer ni on ne uspeva. On je došao na taj nivo, ali ni on ne uspeva da ga izvuče iz te igre i pisac do kraja održava tu intrigu, znači, ali na taj 33. nivo on dolazi uz pomoć svog prijatelja hakera koji napravi rupu u celoj toj igri i dolazi na taj nivo. U drugom delu se javlja za glavnog junaka, znači jedan takav zadatak, taj drugi deo je verovatno i uspešniji od prvoga zato što je pisac se oslobodio u tom svetu Deep Towna i doista prikazuje raznorazne aspekte tog virtualnog grada, njegova mesta, različite uloge ljudi koji se pojavljuju kao lica, on prepoznaje Novajliju u tom svetu, razmišlja o njihovoj logici, taj odnos lažnog i stvarnog se problematizuje u ovom romanu kao problem sakrivanja ili bekstva od stvarnosti ili sa druge strane, postoji takva varijanta kao potraga nekakve drugčije bolje stvarnosti odnosno na stvarni svet, ali u jednom dobrom, pozitivnom smislu. U ovoj igri opet se taj haker koji se zove Manijak pojavljuje kao junak koji u ovoj prilici treba da Leonidu i njegovim drugarima pomognu da dođe na poslednji nivo igre, a to je 100. nivo igre, zato što sudbina tobože virtualnog sveta zavisi od toga da li će ubivši imperatora supermoćnu mašinu koja se nalazi na tom nivou, znači čudovište, da li će on uspeti da dođe do poruke koja će mu pomoći da spase ceo Deep Town i ceo virtualni svet od totalne kontrole. To se jedna tako omladinski predstavljena avanturistička priča na neki način siže, povezuje sa jednim malo ozbiljnim promišljenjem o mogućnosti kontrole tog virtualnog sveta i naravno Leonid u oba romana je junak koji pobeđuje, ali u svakom slučaju je junak koji za koga se mogu vezivati simpatije čitalaca. I naravno ono što je pitanje koje može biti interesantno ne samo za proučavaoce i ljubitelje književnosti je kakav je odnos ovoga dela ili ovog sveta Deep Town prema onim svetovima koje je ili on porodio ili na koje se on naslanja. Znači, sam Sergej Lukjanenko je napisao jedan esej koji se zove Istorija bolesti, koji je potpisan pisac i gejmer, igrač. Znači, u kome se vidi da je on bio strastveni igrač i naravno to je bila ona epoha igara kakve su bile te pucačine, tipa Doom, Quake, Wolfenstein. Naravno, u samom romanu se aluzije na igru Doom pojavljuju na mnogo mesta i to je očigledno u sporovima između tih Leonidovih prijatelja, ko je bolji igrač, da li su to oni koji igraju na klavijaturama ili su bolji oni koji igraju na višu, oni porede verziju staru i novu verziju igre, neki se igraju, neki poznaju lokalizovane verzije, ali ne znaju kako izgleda igra ta u virtualnom svetu, tako da jedna gomila informacija koja na neki način pripada i svetu igre, svetu tih kompjuterskih igara, pre svega pucačkih igara, ali
Ono što je meni interesantno bilo je kako pisac to što pripada uslovnostima igre, znači postoji čitav niz pravila, postoji čitav niz ograničenja koje gejmeri imaju, postoje načini da oni osnaže svoju snagu sa nekakvim apotekama ili da steknu novo oružje ukoliko ubiju nekog protivnika. Znači, sve to pripada jednoj velikoj kulturi kompjuterskih igara koju svi igrači dobro poznaju. Ovde je pitanje kako je pisac ono što pripada opšte poznatim činjenicama te kulture predstavljeno u jednom fikcionalnom tekstu i doista Lukjanenko je pokazao dosta lucidnosti u različitom predstavljanju tih mogućnosti, znači onoga što se uslovno zove gospodar igre. Tako da on te kombinacije i te poruke, te pravila na neki način varira kroz različite narativne strategije. Nekada je to savet, nekada je to razmišljenje, nekada je to upućivanje od strane čoveka koji poznaje tu igru Lagarin Smrti. I naravno, već sama ta činjenica da je sam pisac Sergej Lukjanenko napisao da je taj esej u istoriji svog bavljenja kompjuterskim igrama i vezi književnosti i kompjuterskih igara u kome osvetljuje između ostalih i svoje prve korake na tom planu i svoje prve strasti u igračkoj sferi, on je svakako opisao i to da je napisao jednu knjigu o kompjuterskim igrama, a već sam naslov tog eseja Istorija bolesti dovoljno svedoči da on s jedne strane shvata te kompjuterske igre kao bolest, ali kao milu bolest, kao nečega, nešto što je njemu drago i čega on nikako ne želi ni da se izleči. I u tom smislu, naravno, da to predstavlja s jedne strane predistoriju njegovog odnosa prema igrama u odnosu na književnost, ali ono što doista predstavlja interesantni dalji korak, to je ono šta je izazvala knjiga u toj kulturi gejmerskoj. Znači, bila je ideja da se napravi igra po ovoj, uslovno da kažem, dilogiji, iako je ona formalno se zove trilogija, ali ova dva dela doista su čvrsto povezana i to bi bilo realno moguće. Međutim, ta igra nije napravljena. Sam Lukjanenko je dao dozvolu da se napravi igra i bio je voljan da učestvuje u pisanju scenarija i realizaciji te igre, ali ona nije realizovana. Zatim, interesantno je da je sama knjiga, naravno, imala čitaoce i van kruga ljubitelja igara, s obzirom da je u toj knjizi postoji, posebno u ovom drugom delu, nekakva i ljubavna istorija sa nekom devojkom Vikom, koja doista je mogla da privuče neku devojačku publiku devojaka, žensku publiku. I ono što je više nego očigledno da je taj roman je naveo dosta likovnih umetnika, postoji dosta ilustracija po junacima iz ove knjige i pravljene su čak i izložbe. Ljudi koji se bave likovnim umetnošću tog tipa, koji su ne samo pravili ilustracije za korice knjige, nego je prosto koji su to radili zato što to vole, zato što vole tog pisca i doista postoji takva jedna kultura oko ovog romana. I ono što takođe treba spomenuti, to je bio, izgledalo da će biti veliki projekat kada se pojavilo na ruskom internetu, stvoren je jedan sajt koji je imao naziv tog virtualnog grada u svom korenu, Deep Town, i na tom sajtu su počeli da se pojavljuju arhitektonski nekakvi projekti, crteži, nacrti koji su bili jako povezani i inspirisani onime što je sam Lukjanenko napisao. Naravno,
Danas takvi projekti su otišli daleko dalje od onoga kako, što su ponudili ruski dizajneri u to vreme, ali ja ne znam za nekakav drugi sličan primer, što ne znači da toga nije bilo, ali u tako ranim godinama, znači to je kraj 90. godina, da je jedan književni roman stvorio takvu jednu podkulturu koja se grupisala oko njegovog junaka i sveta koji je stvoren u tom, u tim romanima. To bi bilo ovoj dilogiji ili trilogiji Sergeja Lukjanenka. Ja bih sada zamolio Zoricu Đerković-Oksimović, koji je predaje na anglistici u Novom Sadu, inače piše o fantastici, ima knjigu u Utopiji sjajnu, i piše o srpskoj fantastici između ostalog, inače predstavlja jednog od autora ovog zbornika koji danas predstavljamo, to je zbornik o srpskoj književnoj fantastici. Ja ću reći prvo nekoliko reči o tome kako je nastao ovaj zbornik, a onda ću dati Zorici da kaže ponešto o ili svom učešću ili o autorima koji se tu nalaze po njenom izboru već. Sam zbornik predstavlja kolekciju uglavnom već objavljenih radova, ali ti radovi nisu dostupni u Srbiji. Oni su rasuti. To su radovi koji su u velikoj većini objavljeni u izdanjima koji sam ja objavio van Srbije i zbog toga oni nisu dostupni. Jedina knjiga gde, u kojoj se nalazi tekst koji su srpski čitaoci mogli da pročitaju je upravo Zoricin tekst o Evropi broj 2 Vojislava Despotova, koji je objavljen u ovom zborniku Slovenska naučna fantastika, koju smo priredili Bojan Jović i ja 2007. godine. Ostali tekstovi su objavljeni u ovim zbornicima koje ću vam ja pokazati, ovaj treći tom objavljen je u Kijevu Slovenska fantastika. Tu su radovi na poljskom, ruskom, ukrajinskom, češkom, srpskom, hrvatskom. Znači, ovo je drugi tom tog zbornika, Slovenska fantastika, objavljen je 2014. godine. Sve to su dvogodišnje bile konferencije, to su zbornici sa tih konferencija 2012. 14. i 16. Znači, 2018. konferencija je bila u Gdańsku, taj zbornik još nije objavljen, ali sam ja uzeo tekstove tako da, iz tog zbornika, tako da oni su presvijeni, njih nema mnogo u ovom zborniku, znači, ali i oni su tu. Znači, to su četiri konferencije, tri kijevske, jedna gdańska i jedan tekst Zoricin koji je objavljen u ovom crvenom zborniku, koji su se našli u okvirima korica jedne knjige. I opseg, nekakav istorijski, to je doista, ako se govori o srpskoj fantastici, dosta širok, budući da nalazi se jedan tekst o Kandoru, koji predstavlja prvi srpski roman i prvi srpski fantastički roman, a naravno ima i pisaca, ima tekst o piscima koji su naši savremenici pišu, objavljuju i dan danas. Tako da, to bi bila jedna kratka informacija uz zahvalnost izdavačkoj kući Alma, koja ovde predstavlja i gospodin Đorđe Otašević. Knjigu ne možete danas da nabavite, ali Alma svoje knjige daje u knjižari Aleksandar Belić pored Kularca. Ako neko želi da je nabavi, znači, ja ne znam da li se knjige već tamo nalazi ili još ne, ali znači, bit će za desetak dana, tako da kažem. I sad bih zamolio Zoricu da uzme reč. Hvala, dobro večer svima. Veliko mi je zadovoljstvo što sam večeras ovde sa vama i moram da priznam vrlo prijatno iznenađenje. Zašto iznenađenje? Ja kao autorka nisam znala da nam skromni Dejan, koji mogli ste da naslutite, je vrlo preduzimljiv i kome možemo da zahvalimo što nam je pružio, eto, bar jedno koliko 4-5 mogućnosti svima nama da učestvujemo u raznim lepim projektima.
i sve to svojski gurao, je pripremio, svestan da to jeste veliki podvig, da mi je omogućio da se pojavimo i u Ukrajini i u Poljskoj sa drugim autorima iz drugih jezika i drugih država zajedno, a da svi zajedno progovorimo o slovenskim fantastikama ili o slovenskoj fantastici, no svejedno, makako lepe i korisne te knjige, odnosno ti zbornici bili, oni kod nas objektivno nisu dovoljno vidljivi ni prisutni, pa moram priznati, malo pre sam pred početak razgovarala sa kolegom, ja kao autorka, to je problem svih nas autora, imam ponekad problem gde je šta objavljeno, kako naći, gde se sad nalazi taj jedan zbornik i tako dalje, a kako je tek drugim autorima, odnosno drugim čitaocima, kad mi autori ne znamo gde nam se šta nalazi. Dejan je zaista uradio veliku stvar, tako što je izdvojio autore, dela naših autora, objavljenih u tim različitim zbornicima i ovde ih objedinio i kažemo, to je tako lepo iznenađenje da to doživljavamo kao svojevrstan čak i poklon. Tako da, velika zaista zahvalnost Dejanu Ajdačiću koji je sve ovo preuzeo na sebe i priredio. Inače, u samom zborniku ima zastupljeno je 12 naših autora sa 19 radova, ukupno ako sam ja dobro prebrojala, što znači da pojedini autori imaju i više radova, zavisno od toga koliko je Dejan bio uporan u pozivima da pošaljemo radove za konferenciju. U tom smislu, zanimljivost ovog poduhvata koji je sada pred nama je ne samo to što su izdvojeni ranije objavljeni, a manje dostupni radovi o fantastici, već i ovaj široki kišobran naslov, rekla bih, književna fantastika. Tako da tu prosto heterogenosti ovog teksta ili ovih tekstova doprinosi i činjenica da ne samo da ima 12 različitih autora, već i zapravo to što je svako od njih pisao o različitim stvarima, ali ne samo to, zapravo ono što je, čini mi se, dosta jedinstveno i hrabro u odnosu na polje iz koga ja originalno dolazim, dakle, anglistik je najšire shvaćeno, tamo se, na primjer, dosta strogo razdvaja fantastika, naučna fantastika i teži se da se uglavnom ne objedinjuju ta dva polja. Ovde, dakle, imamo, i čini mi se da će to čitaocima biti posebno zanimljivo, vrlo heterogeno u žanrovskom smislu, tu ima i razmatra se u različitim radovima, i antiutopija, i distopija, ali i horor, i folklorna fantastika, i mitologija, i, nadam se da neću nešto zaboraviti, drugi podžanrovi, steampunk, na primer. Tako da i raspon, naravno, kao što je Dejan ukazao, u vremenskom smislu je dosta širok, dakle, jedan ogroman luk koji započinje od folklorne bajke preko, uključujući naravno i autorsku bajku, slovenske mitologije, do pisaca srpskog predromantizma, Stojkovića, Dragutina Ilića, sada neću nekoga zaboraviti, srpskog realizma, Glišića, književnosti nešto modernijeg i nama bližeg doba, Rastka Petrovića, pa dakle preko Borislava Pekića do Skrobanje i Vakića, da izdvojim samo neke. Tako da, zaista ovo predstavlja jedno široko i duboko poniranje u srpsku književnost i to, dakle, ne samo jedan segment, jer jasno je da ovde sada žanrovski imamo raznorodne, da kažemo, materijale književne koji su obrađeni iz različitih uglova kako je koji autor nalazio za shodno. Tako da, svakako toplo preporučujem ovaj zbornik za čitanje. Nadam se da će on sada i raduje me ovakav, dakle, kakav jeste, biti dostupan, vidljiv i čitan. To želim
dakle, prvo da istaknem. I takođe, pored, rekla bih, eto, ako smem da istaknem još jednu stvar kao veoma važnu, rekao bih da ima 12 autora. Od tih 12 autora, čini mi se da je gotovo polovina, potekla sa jednog, da kažem, naučnog projekta koji je u toku i čiji je Dejan svojevremeno bio član, tako da sam i Dejana ubrojala od tih 6,5. Dakle, to je projekat koji se zvanično, pod zvaničnim naslovom Srpska književnost u evropskom kulturnom prostoru. I projekat i istraživanja na projektu odvijaju se pod patronatom, da tako kažem, i brižnim vođstvom doktora Bojana Jovića, koji je takođe zastupljen ovde. I osim njega, od autora koji su takođe na projektu, a ne bih samo njih da izdvojim, naravno je i Tijana Tropin, i naravno Marija Šarović, Predrag Todorović, ali kao što rekao, ima i autora koji su svakako zaslužni, a mislim da da nekoga ne bih preskočila, ja ću pročitati njihova imena. Jedan od rodonačelnika, čini mi se, istraživanja fantastike u srpskoj književnosti, Sava Damjanov je takođe zastupljen, takođe Persida Lazarević Di Giacomo, Aleksandar Nedeljković, i koleginica Delić, a takođe i Marijana Perić. U svakom slučaju, ima nas ukupno 12, a radovi su nastali u različitim vremenskim periodima, na različitim konferencijama i povodima, neke od njih su bile tematski određene, tako da sve zajedno, ovaj zbornik koji ima preko, čini mi se, 270 stranica, toplo preporučujem svim čitaocima, ne samo onima koji su zainteresovani profesionalno, već i čitaocima uopšte, da pogledaju, pronaći će što zanimljivo i čudesno u ovom zborniku koji je pred nama, a Dejanu se još jednom zahvaljujem na svim prethodnim, ali izgleda i budućim prilikama, pošto sumnjam da će Dejan nastaviti da vredno radi i promoviše srpsku fantastiku. Hvala. Hvala, zvuči. I prelazimo na drugi deo, u kome će Vasa Paković razgovarati sa Otom Oltvenijom. E sad, da li imamo neki problem sa... Ne, nemamo problem. Vasa, izvoli. Hvala. Nećemo se pomoći. Pa, čuli smo u prvom delu ove večeri toliko informacija, toliko sadržaja, da stvarno ja bar im se osjećam nekako i zatrpan tim sadržajima koji me često živo interesuju, i knjige, i autori, i pojave, i tako dalje, i u ovom prvom delu, kad je Dejan govorio, a i u ovom drugom, kad smo slušali informacije o ovom očito i vrlo zanimljivom zboru. I sad trebamo, to i ja, da razgovaramo posle toga u jednom sasvim drugom pravcu, tako ako bude nekih, pogotovo s moje strane, krčanja, zastajanja i tako dalje, molim vas da mi oprostite. A postoji još jedan dodatni razlog. Ja i Oto Oltvenij smo se otprilike upoznali na 4 do 5 puta sad u životu. To je bilo najčešće na sajmovima knjiga, gde nas neki fantastičari, neki možda i prisutan ovde u ovoj sali, upoznaje. I mi kažemo poznajemo, sada se u suštini vrlo slabo poznajemo. Lično, vidimo se na trenutak, upoznamo ili se ne upoznamo, pozdravimo, nasmejemo i tako dalje i posle toga idemo svojim putem. Tako da će u stvari mi ovo večer, Oto i ja stvarno da se upoznajemo, jer sedimo bliže i razgovaramo o nekim temama koje su nam na različit način, ali veoma važno u životu. Pa ja bih Oto prvo pozdravio i pripremajući se za ovaj razgovor, ja sam koji si odlazio na mrežu i gledao neke razgovore sa Otom. I sad jedno pitanje koje ću da mu postavim je pitanje koje mu je više ljudi postavljalo i koje se tiču i njegove neke pasije i moje i mnogih, čini mi se, ljudi u ovoj sali, a to je
da li je taj susret sa jednim trećim delom jedne epizode Zagora, i to bez završnih 12 do 13, 15 strana, zaista toliko presudno uticao na njega da on počne da razmišlja o književnosti i da počne da se bavi književnošću. Dobro večer. Da, pa nije ovo loš način da se malo bude upoznao, ja mislim. Ako budemo dovoljno zanimljivi, ako publika bude strpljiva, može svašta zanimljivo da ispadne. Da, kažu da za umetnike često nije korisno da se podvrgavaju bilo čemu slično psihoanalizi, može nešto da se raspetlja neki kreativni čvor koji možda nije trebalo dirati i sve to, ali ja sam od uvek voleo da zakopam koliko god mogu, da samog sebe stavim pod neku duboku hipnozu i da pronađem korene svojih interesovanja, svojih inspiracija. I prosto, kada sam zapravo prvi put izneo u javnost taj svoj susret sa stripom, to je bila jedna prljava ostavljena sveščica u bašti ispred zgrade moje bake. To je bio moj prvi susret uopšte sa fenomenom stripa kao takvim, da tako nešto uopšte može da postoji, i ja mogu da vam kažem da zadrhtalo je tlo pod mojim nogama u tom trenutku, toliko da ja toga živo mogu da se setim i dan danas. Jer to je bilo ono sve što sam ja želeo. Ja sam i pre tog ponosnog susreta sa stripom crtao praktično, mnogo. To je ono kada date detetu bojice, olovke, pa nekad bude samo škrabanje, nekad se izradi nešto interesantnije od toga. Ja sam vrlo brzo krenuo da crtam nešto artikulisano i što je najzanimljivije od svega, narativno. I ovo je ono što je meni bilo potrebno da znam da postoji nešto na ovom svetu, što ima format u kome vi možete da se izražavate kroz slike i da pričate svoje priče i da praktično to radite po svom modelu, po svom nahođenju, da ste vi gospodar te priče u svakom smislu, da one imaju junake, da one ima nastavke, da one ima neiscrpnu riznicu kombinacija i sve to. I u tom smislu mogu reći da sam rođen u zaista zahvalnom trenutku u ovoj zemlji, kada je ponuda bila ogromna. Danas se stripovi uglavnom kupuju po knjižarama, a mi smo tada opsedali trafike. A posebno interesantan za taj uzrast, jer ja tada još nisam ni znao da čitam, su bili baš ti italijanski stripovi Bonellijevi, gde je ovaj prostor posebno ljubav ga i prema i konstantnu, nostalgičnu, i vraća ih, i trenutno Veseli četvrtak izdavač vrlo agilno i dalje objavljuje i stare i nova izdanja. Ali taj italijanski strip, čak pežorativno se u to vreme zvao od ovih ozbiljnijih strip kritičara kao pionirski strip, italijanski pionirski strip, je bio vrlo zahvalan. On je praktično bio neka vrsta koraka posle bajki, da vi uđete uopšte u tu priču. I on je razvijao maštu, on je zaista bio vrlo, vrlo, vrlo kreativan, a gde ćete kreativnije od tog čudnog Zagora, hibrida, svih junaka koga ste u tom trenutku već mogli. Ta atmosfera Zagorova je postojala i u romanima Žila Verna i u westernima, pričamo sa Divljeg zapada, koje su tada bile vrlo popularne, a koji je danas praktično žanr koji je izumro skoro potpuno. U smislu novih filmova, novih knjiga, te stvari se dešavaju, ali ljudi su nekako prosto zaboravili na taj žanr. On je tada itekako bio aktivan, i ono što je možda najbitnije od svega, Zagor je bio jedan od svega nekolicine stripova iz te Bonellijeve škole stripova, koji je imao nešto vrlo, vrlo neobično, a to je povremeno se dešavalo da na samom početku priče vi imate naznaku u gornjem desnom uglu i više fantastična priča. To znači da su oni delali sebi za pravo da, to jest traže od čitaoca da suzbiju svoju nevericu i da to sad više neće biti onaj realizam koji je se trudio da bude nekakva istorijska fikcija koja sledi taj Divlji zapad, bilo da je kolonizacija, bilo da je borba protiv engleskog okupatora, znači neki raniji period i tako to. Nego to je bila neka vrsta upozorenja da u ovoj priči sve je moguće. Možete da se susretnete sa nadprirodnim elementima. Možete da se susretnete sa naučno-fantastičnim elementima. I meni je to zaista uvek bilo uzbudljivo. Ova konkretna priča sa kojom se ja susreo je bila iz ovog realističnog ključa, ali
Tek sam mnogo kasnije saznao da sam ja, sticajem okolnosti, zašto sam dobio treću svesku u nizu, na sebi odradio jednu vežbu koju su scenaristi, kada zapnu sa idejama, na sebi radili prilično namerno. To je ono, pogledaju film do pola, ili pogledaju film od pola, ili prekinu knjigu na najzanimljivijem delu, pa dopišu kraj, pa onda vide da se kraj uopšte ne uklapa sa onim prvim delom, pa se vrate, pa prerade prvi deo, pa onda to uopšte ne liči na tu polaznu tačku. Inače, ne pričam na pamet, ovo je jedan od zvaničnih saveta bio tada jednog od retkih srpskih scenarista stripa Slobodana Obradovića, ako se ne varam. Svetozar Obradovića, da. Znači, scenariste Kobre, između ostalog, i Poručnik Katare, i tako dalje. Znači, to mu je bio jedan od saveta kako da vi razradite tu kreativnu crtu kod sebe. I to je zaista bilo inspirativno u tim tada popularnim trodelnim delovima, a morate da znate da je cirkulacija tih stripova bila ogromna, oni se nisu zadržavali mnogo na kioscima, vi ste vrlo teško mogli da kolekcionarstvo na taj način razvijeno kao što je danas nije postojalo, i dosta ste teško dolazili do starijih brojeva, i ako ste propustili neki nastavak, nije vam pozajmio neki drugar koji je uspeo da ga nabavi, onda ste bili u velikom problemu. I moje kolege pisci koji se takođe sećaju tog perioda i čitali su te stripove sa uzbuđenjem i sa zanimanjem, kažu da je najgora stvar koja je mogla da te zadesi da imaš srednji nastavak. Jer, kaže, to je potpuno neinspirativna stvar. Ne znaš kako se zaprela priča i ne znaš kako će se rasplesti. A podjednako su inspirativne bili ako imaš prvi deo trilogije ili poslednji deo trilogije, zato što si gradio po svom nahođenju nastavak ili kako smo stigli do ove tačke i do nekog logičnog završenja. E sad, meni je utoliko bila gora situacija što je neko iscepao poslednjih desetak ili dvadesetak stranica iz trećeg dela, pa sam se opet na neki način našao u sredini. Ali to je zaista bila inicijalna kapisla od koje ja nisam zastao, nisam se pokolebao od tog trenutka. Moja jadna majka, dok nisam naučio da čitam, je morala da mi čita te stvari, pa onda ponekad sam bio suviše insistirao na nekim stvarima, onda mi rekao, pa prošli put si drugačije ovo pročitala i takve stvari. Onda sreća vrlo brzo, jer smo stigli do toga da sam naučio da čitam i da krenem da kupujem te stvari. A kažem, SFRJ je bila zemlja stripa, između ostalog. Malo kasnije ćemo čuti o tome kako je bila i zemlja naučne fantastike. I u svakom smislu bila vrlo, vrlo zahvalna, filmovi su stizali relativno brzo za takozvani ovaj deo Gvozdene zavese. I uopšte, onoga koga je zanimalo, mogao je vrlo lako da dođe do stvari koje su ga zanimale. Meni je dan danas vrlo čudno, i sam se pitam kako sam gradio svu tu bazu podataka koju mi dalje držim u glavi, mnogo toga čak beskorisnog potpuno, bez interneta, bez načina da klasifikujemo, sortiramo sve te informacije. Ali sam se trudio, neko me je pitao na nekom skupu pisaca pre 2 ili 3 godine u Crnoj Gori, neki stipendijski boravak smo imali vrlo inspirativan, i onda nas je jedan pisac nas je pitao, kolega Renato Garat, iz Hrvatske, kaže, opsednut sam time da vam neko ponudi, da dođe neka vanzemaljska sila i da vam ponudi jedan trenutak iz vašeg života, bilo on trajao 2-3 minuta ili 5-10, pola sata, koji želite da kada skončate život na ovoj planeti se nastavi u nedogled, u nekakvom neprekinutom lupu do kraja života vaše, koji bi to trenutak bio. I onda zaista su razne stvari rekli. Renato je rekao da bi najviše volao da svira na kongosima sa nekakvom kubanskom ekipom i da to traje u nedogled. A za mene konkretno, u nedogled bih volao da traje trenutak kada ja u svom rodnom gradu skrećem iz sporedne ulice na glavnu, gde se nalazi najbliža trafika sa izdanjima, i zveckaju novčiće u mom džepu, i taj trenutak iščekivanja dok ja zađem za ćošak, izađem pre trafiku i vidim šta je novo opona. To je trenutak koji bih ja volao da se večno dešava. I, naravno, uticalo, evo vidite i sami koliko sam se raspričao, naravno da je uticalo, posle se to vrlo, vrlo logično nadovezalo na druge stripove, ozbiljnije stripove, na knjige,
i uopšte na proces stvaranja, ali ono što je bilo ključno u mom tom sasvim jednom slučajnom neplaniranom susretu sa tim stripom je bilo da su meni pokazali model da postoji narativna forma, da postoji niz slika koji priča priču. Ja sam se dugo bavio crtanjem neshvatajući da je zapravo kod mene crtanje bilo samo način da pričam priču, da je taj narativni impuls bilo ono što je jače kod mene i da sam se zapravo vrlo brzo prebacio prvo na pisanje scenarija stripa, onda kratke priče i dalje romana. I da je to nešto što zapravo postoji ne samo kod zvaničnih pisaca, nego kod svih nas. Pokušavamo u narativnoj formi da nađemo smisao o ovom životu koji je sve bezmisleniji, imam utisak, i priče su nam možda sve potrebnije. I neke analize govore da su zapravo prve priče Praskozorje čovečanstva, gde onako romantično zamišljate te divljake i prve ljude pored neke ulovljene zvere i pričaju priče pored logorske vatre, ali to zaista vuče korene odatle i pokušavamo da organizujemo ovaj svet i život i da mu nađemo smisao. I verovali li ne, fantastika kao takva možda i više od bilo čega drugog, jer i u fantastici postoji zakonitost. Dakle, ni tu ne možete da radite šta god hoćete ili da izmišljate preko reda i sve to. Meni je omiljeni primer pisca američkog, vrlo dobrog, naučne fantastike i fantastike, Tima Powersa, koji kaže zapravo fantastično u knjigama treba pristupati kao da je naučna fantastika, kao da je nauka, kao da je mehanika. I magija nije nešto što može da se radi onako kako vam tek padne na pamet. Ona ima svoju cenu. Svaki magijski ritual ima svoju cenu koja mora da se plati. Uzeli ste nešto odavde i tamo je nastala rupa koja mora da se popuni nečim drugim. I zato su njegovi romani s jedne strane vrlo realistični, a fantastični element koji je protkan kroz njih je vrlo, vrlo logičan i vi odjednom krenete da gledate ovaj svet potpuno drugačijim očima. I njegova procedura u pisanju knjiga je vrlo interesantna. On uzme neku istorijsku ličnost slavnu i poznatu i onda istraži njen istorijat i onda nalazi rupe i nalazi nelogičnosti. I on kaže, dobro, ajde da za trenutak pomislimo da on je greška biografa. Ajde da pomislimo da ovde postoji neka zakonitost, neka logičnost koju mi možemo da provučemo kroz sve to. I on je tako onda radio, uzeo je Einsteinove neke bizarne detalje iz biografije, uzeo je slavnog britanskog prebega i dvostrukog špijuna koji je radio za Rusiju, Kima Philbya, koji je bio nevjerovatno ekstravagantna i bizarna ličnost, koja je izmišljala različite datume svog rođenja, pričala o tome kako je u pustinji srela duha iz lampe i tako se stvari. On je rekao, ajde da pomislimo za trenutak da ovaj čovjek bio normalan. Da je postao savršeno logičan razlog zašto je on to radio i onda je on smislio fantastičnu priču i to je roman koji bih vam preporučio Declare u originalu, bilo je priča o tome da će biti objavljen kod nas, ali to se nije desilo iz 2000, ako se ne varam. Jedna vrlo bizarna istorijska špijunska priča koja seže sve do Noeve barke i dešava se i u Turskoj, i u Berlinu i u arapskim pustinjama, ali on je na isti ovaj način o kome vam pričam našao način da vrlo disparatne, sulude elemente spoji, objasni, da ih učini logični. Mi na taj način nekako čak i pokušavamo da organizujemo svoj život. I meni je fantastika od starta nekako bila tek kasnije u susretu sa ljudima koji čitaju realizam ili pišu realizam, sam shvatio da zapravo vi morate da opravdavate i objašnjavate svoj izbor. A meni je bilo logično da posle bajki vi ne morate da stavljate tu oznaku fantastična priča u čoša. Sve je moguće, ukoliko je uverljivo, ukoliko je objašnjeno, ukoliko je nadahnuto, a ne mora na kraju krajeva čak i da bude objašnjeno. Može da bude vrlo instinktivno. Fantastika je zapravo, ako mene pitate, način gledanja na svet. I on može da bude i vaš lični privatni, a onda, ako ste već neka kreativna osoba, nekako umetnik, da to onda pretočite u svoj djel. Na ovom stepeništu koji je sad oto ispred nas bio izgradio, postalo je bar jedno deset na kojima bih ja mogao da se priključim nešto da ga upisam.
i trudio sam se da neke od tih stepenica sačuvam u glavi, ali evo ipak da se vratim na jednu koja je za mene zanimljiva. Znači, veoma je važan onaj moment kad mi dolazimo na svet, što bi rekao sve Sartorski, kad mi padnemo na svet. Jer svako od nas pada u različita vremena, ali neki pada iste godine ili u razmaku 2-3 godine, to je kad se rode. I sad je bitno u tim godinama kad mi počinjemo da saznajemo svet, kad počinjemo da čitamo, kad počinjemo da se interesujemo, ajde da kažemo najšire rečeno za kulturu i za život, s čim imamo dodira, s čim se nalazimo. Znači, za nekom iz moje generacije potpuno nezamislivo, potpuno verujem po i vi, to da neka epizoda Zagora može u stvari čoveka da inicira, da počne da se bavi književnošću. Zašto? Zato što kad sam ja imao toliko godina, a to je bilo mnogo godina ranije, jer on je 18 godina mlađi od mene, ja sam odmah kad sam došao u kontakt sa stripom, imao pred sobom Princa Valijanta, Belokonjanika, Krcka, Italičnog Toma i u istom Kekecu jedan naučno-fantastični strip, jedan od retkih koji je u tom listu bio štampan crno-belo uvek i koji sad ne mogu da se setim naslova jer nije ni postao poznat i popularan, ali koji je bio crno-belo sa tvrdim kao senkama crnim i imao je puno rascrna sebe, sivo. E, taj strip koji je govorio o kosmonautima dešavao se u kosmosu, a ne na Zemlji. I svi ovi stripovi za mene su bili potpuno realistični, znači ja i drugi mali čitavci Kekeca i Nikovi Lolita, mi smo jednostavno isto čitali kao isti primer nečeg što se dešava oko nas i taj strip koji se dešava u kosmosu i koji nije bio nešto naravno važan u istoriji stripa, kao i ove velike svetske stripove koji su i dan danas u svetskoj baštini najbolji stripovi. Sa tim smo imali dobro. Hoću da kažem da su za nas, kad se pojavio Luna Magnus strip, odnosno zlatna serija, to za nas uopšte nisu bili stripovi. Mi to, moja generacija, oni koji su se baš bavili i voleli strip, uopšte to nisu ni kupovali. Postao nam je zanimljiv tek kad je Matt Merrier počeo da se kao dodatni sadržaj pred kraj pojedine svetske pojavljaju. Dotle uopšte nam nije značio ništa. Čak ni Tex Willer i tako dalje. Nego neki drugi stripovi, jer smo imali pred sobom Kekec, zabavnik u kom je bio Flash Gordon, Johnny Hazard i mnogi drugi. Disneyjevi i drugi stripovi i vrlo brzo, 6. i 7. pojavljuje se Panorama u kojoj imate najbolje svetske stripove u koloru, pa potom se pojavljuje Stripoteka, izlazi iz nje, pa ne znam, Exalman, u isto vreme postoji Plavi vjesnik, tako da. Kiosci su zacrpani stripovima i to vrlo kvalitetnim stripovima i mi čitamo najbolje iz svetske produkcije. Ja? Tako da kad se pojavljuju Bonelli, za nas je to drugorazredna stvar. Znači, ne bi moglo to da nas inicira, ali nas je već iniciralo ovo. I opet smo u neku sferu pripovedanja kretali iz tog iskustva. Znači, mi kad smo kretali da pričamo priče, mi smo imali to iskustvo. A Oto i njegova generacija imala neko drugo iskustvo, kretali drugo. Neki mlađi ljudi koji su došli posle Ota, vjerojatno su imali sreće. Tako da ja u subotu razgovaram sa mojom rođakom, jako bliskom, i ona kaže, ujo, jer znaš da današnja generacija mojih džaka, pred 10 školcima, uopšte ne zna šta je strip. Niko od njih ne zna. Ja sam im dala primjer u rečenici, pošto ona se malo oslanja na mene pa dolazi malo u kontakt sa stripom, kaže, niko od njih ne zna uopšte što je strip od mojih džaka. Eto koje su, znači, njima će možda inicijacija biti neka video igra, video igrice ili nešto što će doći. Ali sad nešto drugo, sad ću da se vratim na neki od onih stepenika. Vrlo rano si počeo da pišeš, i počeo se da šalje, ajde tako da kažem, svoje priče na neke konkurse i nekim redakcijama. E sad to što se desilo, ono što se najčešće dešava, pogotovo u tim godinama, da ste odbili, da li te je to u suštini potaklo da još više pišeš i da još više istrajavaš na pisanju, ili ti je bar na moment kolegao? Zapravo imam netipičan istorijat pisca, jer su me vrlo malo puta odbili u životu. To je moglo loše da ispadne, ili možda je loše ispalo, možda me je razmazilo, ali mislim da je tu možda bitnije od svega bila želja. Nedavno sam se zapravo pitao kako bi to izgledalo da će me više odbijali, da li bih bio uporan, ali budući da sam rano krenuo da iz početka nisam, da mi namera nije ni bila iz početka da šaljem, imao sam jako mnogo stripova i jako mnogo pisanih radova o kojima uopšte nisam ni razmišljao u pravcu da to nekome ponudim. San je bio, naravno,
da to jednog dana bude objavljeno, ali nisam nekako instinktivno sam mislio da možda nisam dovoljno dobar da to probam. Prvi put kada sam osetio da sam dovoljno dobar za tako nešto, onda sam to i probao. Ja sećam se, to je recimo drugi formativni trenutak koji me usmerio u životu, je to da sam u drugom osnovne za poklon za dobre ocene, a za prethodnu godinu kada su svi imali manje više iste ocene, to je znači bila samo neki formalni izgovor mojih roditelja, sam dobio pisaću mašinu za diplomu. To je bilo, ja nisam koristio iz početka, ona je bila interesantna meni, ali mnogo sam više pisao svetske i jako mnogo svezaka sam ispunio. Trudio sam se čak da imitiram, da u samoj svesci imitiram prelom onoga što zamišljam da će, oblik u kome će biti objavljeno. I onda, budući da ste se bavili stripom, onda vaš rukopis počinje da, moj rukopis je bio uvek kao nacrtan, vrlo, vrlo čitak, kao da je iz stripovskih oblačića. I vrlo brzo sam umeo da pišem tim takvim stilom. I zaista je bilo mnogo tih svezaka, ali prvi put, kada sam osetio da bi ovo možda moglo nekome da se ponudi, onda sam seo i to prekucao na pisaću mašinu. A ja tako kad pričam pa me pitaju za savete za nove i mlade pisce, ne mogu da kažem pravi savet u tom smislu, ne postoji ja za sebe, osjećam da je bila prednost što sam tako mlad imao toliko kilometražu, jer je to sigurno koristilo. Ali to naravno ništa ne mora da znači, neko u srednjim godinama, pod stare dane, može da krene, može da pronađe sebe, može da bude izvrstan pisac, da izgleda kao da. Kao da ima ovu kilometražu, kao ja je imamo veću. Ali meni je koristila, vi praktično vama raste samopouzdanje i to samopouzdanje bih ja verovatno imao, to samopouzdanje me je na kraju vam nagnalo da sa 16 godina završeni roman od 200 otkucanih šlajfni spakujem pod Nišku, sednem u poslovni voz od Subotice do Novog Sada, otputujem i dođem na vrata dnevnika izdavačke kuće i pitam portira gde je ovde redakcija X100 romana, pošto sam za njih namenio ono što sam napisao, i onda mi oni kažu, a bilo je dugo godina ovde, ali se sad preselilo na Radnički univerzitet u centru grada. A ja sanjao čitav život, zato što sam jedino što sam znao, budući da sam iz Subotice u Novom Sadu, taj ogromni bulevar koji ide od železničke stanice i ogromna zgrada dnevnika koju ne možete da promašite. I svaki put kad prođem, ja kažem, ovde izlaze stripovi, ovde izlaze pisani romani i jednog dana ću ja ovde objaviti kod njih. I ja kada im se pojavim sa napisanim romanom, oni kažu, da, to nije ovde. Ono neka neugledna zgrada, baš sama redakcija X-tu romana se preselila tamo. To je ona nesečna zgrada koja je u Milošićini godinu neče bilo i zapaljena i sve. I onda sad ja idem dalje, pešačim, pokušavam da nađem to mesto, dođem predom. Znači, sve to, ta neka vrsta hrabrosti, drskosti, arogancije, možda se desila sa tim što sam pisao dugo pre toga, možda je karakterna crta nekakva, možda prosto, znači, od tih godina ili zapravo mnogo ranije, ja aktivno sam prestao da pišem. Najduži period kada sam prestao da pišem je bio 2 godine. Znači, negde tamo od kraja, od početka 98. do početka 2000. Naprimer, samo u te 2 godine nije se desio da nešto ne pišem. I to je nešto što živi sa vama i ostaje sa vama i dešava se negde, ja imam običaj da kažem, onaj back procesor u glavi sve vreme krlja nešto i radi. I on sad je toliko zaukan da nekako imam utisak da ne bi mogao ni da se zaustavi. Ali, odakle meni uopšte hrabrost i ideja, pa počeo sam tako što sam slao pisma. Još jedna stvar koja je zaboravljena, a vrlo uobičajena u ovom vremenu, rubrika pisma čitalaca, i onda vi čitate, onda sumnjate da su možda izmišljena neka od njih, a neka od njih jesu bila izmišljena. I jednom strip časopisu i jednom časopisu naučne fantastike sam slao i čak su ih objavili. Također na pisaćoj mašini, to sam krenuo da vežbam, taj rad na pisaćoj mašini. Ali prva priča koja mi je bila odbijena je bila zapravo baš u tom dnevniku. Oni nisu imali nikada otvoren konkurs u tim istoromanima.
A činjenica da sam relativno kasno u životu, kasno u smislu, još uvijek sam bio vrlo mlad, ali pročitao sam najmanje 20-30 Lunova Kralja ponoći pre nego što sam saznao da je pisao Naš čovjek, a i tad sam teško mogao da poverujem u to. Ali to saznanje me osokolilo zapravo, aha, znači postoji Naš čovjek i piše ovde kod nas i objavljuje, i to je moguće. Pa ajde da probam ja tako nešto. I onda sam video da, pošto to, taj prelom tih dnevnikovih rota i znanja bio vrlo specifičan, pa ako nije ispunio broj strana da dođe do samog kraja, onda su oni tu gurnuli povremeno neku kratku priču. I onda sam ja rekao, oni sigurno nisu toliko strogi za te kratke priče, mogao bih ja tu nešto da probam. Da. Jednu klasičnu kriminalističku priču sam napisao. Znači, to je bilo pre ovog romana, 14-15 godina možda sam imao, otkucao poslao, adresa koja je stajala u impresumu i ispod je pisalo nešto što je takođe bilo podsticajno, što takođe više ne piše nigde u štampanim izdanjima, velikim slovima ispod čitavog impresuma kaže rukopise se ne vraćaju. A to znači da neko rukopise šalje i neko te rukopise vidi ako odluči da ih ne vraća. I što da ne, i na tu adresu sam ja poslao i poslao sam svoju adresu i nikad mi se nisu javili. Kad sam odneo ovaj roman, ja sam pitao za tu priču na koju mi nikad nisu odgovorili. I onda je Gradimir Pašćanović, tada urednik X100-a, koji je takođe imao tajni identitet, kao što i Frederik Ešton koji je pisao Luna kralj ponoći imao tajni identitet. A Pašćanović je bio T.H. Grejč, on je pisao Hejzija. Zakopa tamo po ormanu, neko mi nađe otvorenu kovertu moju i gleda i kaže ne zna da li je neko to uopšte pročitao. Nisam mogao da se ljutim na njih zato što zaista zvanično nikakav konkurs nigde nije bio otvoren u dnevniku. I niko ti ništa nije obećao, nikakva pravila nisu postojala. I ja sam to uradio na svoju ruku praktično. Eto, to odbijanje možda mene natjeralo da, eto, niste pročitali moju kratku priču, sad ćete morati da čitate moj roman. Ali ta priča se srećno završila, relativno, recimo. I ja sam morao da idem sa 16 godina da otvorim ličnu kartu i žiro račun u banci. Znači, prvo ovo pa ovo, jer jedno bez drugo nije moglo. Dobro, kako si se osjećao kad to se pojavilo na kivcima? Fantastično. Taj osjećaj mislim da se nije izmenio do dana današnjeg. Čuo sam neke druge pisce da kažu da se vremenom strašnjava, ali kod mene nije. Možda se ne dešava dovoljno često da bi se ubio taj osjećaj kod mene, ali mislim da je potpuno identičan. Potpuno identičan, znači iz onog vremena kao što je bio, tako i sad. Format se malo promenio i sve kako to izgleda, ali na kraju krajeva, pošto je pravilo tada u X100-u bilo da pod pseudonimom objavljujem, nije to čak ni bilo moje ime na korici, jer ja sam znao da to je moj roman. I onda sam bio srećen. Taj osjećaj se nije promenio, ja se pitam, da češće objavljujem možda bih oguglao. Kažu da onako ko što, kaže, češće letiš avionom pa prestaneš da se bojiš da letiš avionom, tako i ovo možda, ne znam, čovjek ogugla, ako dobije stalno autorske primjerke i stalno objavljuje. Ali meni, ja objavljujem konkretno pod svojim imenom, kad sam krenuo da objavljujem knjige, to je moje prokletstvo na 5 godina, tačno kao sad. Čak do te mere da poslednji roman kad sam bio objavio napisan i bio gotov i urednički spremljen i sve da bude maltene na prelasku između 3-4 godine i onda izdavački plan je bio ti bi sigurno volao, objavit ćemo to naredne godine u početku, ti bi sigurno volao da to ponovo bude za 5 godina. Ja pokušavam da razbijem prokletstvo 5 godina, ali eto, na to se dešava. Sad ova nova zbirka je zapravo malo to skratila. Ali ne izlazi dovoljno često, radim na tim knjigama dosta između i onda naravno jedna od većih stvari koja se dogodi pored toga kad vam priđe neko ko je to čitao ili konkretno u slučaju tog X100 romana šta mi se desilo tog leta kada je izašao, pošto je izašao, on je bio kupljen i prihvaćen i stavljen u izdavački plan kad sam imao 16 godina, ali je izašao kada sam imao 18, dakle 2 godine kasnije. Vrlo brzo sam naučio još jednu važnu lekciju iz ovog posla, to je da je izdavaštvo jako, jako sporo, podložno odlaganjima,
To se dešava i dan danas, iz nekog razloga sve se ubrzalo, samo se izdavaštvo nije ubrzalo, izdavanje i štampanje knjiga, ali je možda i dobro. To je možda i dobro, zato što knjiga, jednom kad je objavljena, ostaje zauvek. A da li to znači da radiš na knjizi i kad si je predao, i kad znaš da će izaći, pa ima još dve godine, da li umeđu vremenu uzimaš taj rukopis i radiš? Ne. Ovo je konkretno bilo neko odlaganje. Dnevnik je u svom dnevnom izdanju imao godišnji plan koji je objavljivao tamo negde pred kraj godine, oko 31. decembra, i dve ili tri godine uzastopce ta knjiga bila, taj roman je bio uvek izdavačkom planu, ali se nije pojavio. I ja, nekako je mene to obeshrabrilo, jednu bitnu lekciju, ali nije postojao ko to da mi kaže, a to je da to što je ona prihvaćena nije izašla, nema nikakve veze, ti moraš da nastaviš da radiš. A ja sam se ukočio, zato što mi je bilo jako bitno da vidim da to postoji. I ja sam se ukočio i jedna od stvari zbog kojih mi je jako žala dan danas je što ja, pusti ti, kad izađe će, nastavi ti to da radiš. Tu sam takođe izgubio kontinuitet, ali sam bio mnogo mlad i želeo sam stvarno da to bude, aha, vidi, ovo je pravo, stvarno postoji, ovo će izaći, ovo nije. Iako sam ja u tom trenutku već i dobio honorar i potrošio ga i sve to. Ali je ovo praktično bila bitnija stvar, zaista. A ovo što se tiče da li se radi na ja volim, meni vrate sad kad je u pripremi za štampu, ja volim, već toliko puta sam iščitao da sam potpuno postao hladan prema krizi, kao da je nečija tuđa. Što takođe ne mora da bude loše, ako gledaš tuđim očima, onda vidiš, onda nisi bolećio prema sopstvenom delu. Ali jedna od najzabavnijih stvari zapravo koja mi se desila u letu 89. na plaži u Herceg Novom je čovjek spavao pored mene sa mojim romanom na grudima ovako sa njenim. I još dva moja drugara i ja smo, oni su to primetili i pokazali mi. Sad to je moglo da bude ultimativni kompliment ili ultimativna kritika, zavisi. Čovjek se upustio pa zaspao ili je bilo toliko dosadno da je zaspao. I onda su me oni terali da mu kažem nešto. Prvo nisam hteo da ga budim, drugo stajao je pseudonim na korici kako ću mi dokazati da sam ja. I ko bi poverao uopšte takvu priču. Ali to je recimo jedna dobra stvar. To je stvar koja, kako da kažem, žao mi je ovo što si pominjao malo pre, da u jednom drugom periodu smo živjeli gde je život kioska bio mnogo bogatiji, mnogo se više čitalo, imam utisak u životu, u hodu. I to je ono što ja stalno romantizujem i pokušavam da vratim u neki način, ali to je nemoguće zato što se život izmenio i naše navike su se izmenile, ali meni je najdraže bilo kada vidim po čekaonicama železničkih stanica, autobuskih stanica, čekaonicama zubarskim, gde sam čitao časopise, nego su se čitale knjige, stripovi, ti pisani romani, svi su čitali. Tako su prekraćivali vreme, tako su nekako razonodom su, ne znam, razgibavali mozak čak i kada nije on aktivno radio i nekako to se meni dopadalo. To je zapravo najbolja stvar koja može da se desi u životu, da vidite. Doživio sam možda ultimativni san pisca, da vidi čoveka koji na plaži čita njegovu knjigu, a da nije bilo namešteno. Da, nije namešteno zbog spota. Da. Dobro, i ovde je bilo nekoliko stepenika na kojem neko još mogao da priskoči da pita nešto, a i ja. Pa dobro, u tom svetu u kom smo mi došli na svet i čitali, kad smo imali 7-8 godina, postoje pisac Milan Nikolić. I ja sam imao tu neverovatnu sreću da pročitam verovatno i najbolju njegovu knjigu, a to je Čovjek koji je volao gužvu. Izašla je u Džepnoj knjizi u Sarajevu. Pa sam mislio da ima puno naših pisaca koji se bave žanrom krimića i koji to rade na tom vrhunskom nivou. E sad, jedan tvoj junak se zove, koji nije pisac, ali se zove Milan Nikolić, i on u tvom romanu istrada doslovce. E sad, jedan drugi tvoj junak u prethodnom romanu u jednom momentu poželi da u svoju kolekciju x100 romana, zelenog dodatka i traga, odnese kesama i baci u kontejner. Zašto je to učinjeno? Kako je taj simbolički gest tumačen? On konkretno u ovom slučaju što pominješ u romanu Crne cipele
taj glavni naš junak je pred velikim lomom psihičkim i ja želeo sam da pokažem koliko je uznemiren tako što ću mu staviti da uradim nešto najužasnije što ja mogu da zamislim za sebe konkretno. Ja znam ljude, naš prijatelj, ljubitelj naučne fantastike i veliki aktivni član oko udruženja naučno-fantastičari iz Pazina, Mirko Grdinić, za njega žena mu kaže zapalio se stan iznad i morali su da beže i da trče i kaže on tako je namestio kolekciju Siriusa svojih kompletnu da može brzo da se uzme i da se istrče napolje, a ona je to uradila da bude sigurno da će to biti spašeno, jer kaže da to nije spašeno, komšija ne bi preživao. Bilo da je bio kriv za požar ili ne. To je ta kolekcionarska strast, koliko daleko ide. To je zaista nešto najgore što sam ja mogao da smislim da se meni dogodi u životu. Onda sam ja to stavio da se desi njemu. A čitava stvar je postavljena tako, ja toga naravno nisam bio svestan dok sam pisao knjigu, nego tek kasnije sam od jednog kolega pisao. Čuo, on me je pitao, kaže, da li je u svim tim recenzijama, Crne cipele su dobile dosta prikaza po štampi, da li je neko nekada primetio da je Bruno Kostić, svoj glavni junak, zapravo neka vrsta modernog Don Kihota? Jer je toliko čitao preparačku književnost da je zatrovao svoj mozak toliko da je umislio da je jedan od junaka iz te knjige. I ja nisam zapravo, to je nekakav arhetip koji je ušao slučajno. Ali on, kada je shvatio da se to dogodilo, on je toliko bio razočaran da je on mislio da je to jedini način na koji može da kazni sebe. Najviše na svetu, tako što će uzeti kolekciju i baciti u smeće. To je naravno nešto što, kako da kažem, meni u snu da se desi, uznojio bih se probudio, obivim hladnim znanjem. To bi bilo nešto zaista strašno. Tako da, u tom smislu, Milan Nikolić, da, Milan Nikolić, čak pre nego Pavao Pavličić mi je pokazao nešto što je jako bitno, a to je da, znači, na onaj način na koji su mi neki domaći pisci koji su tada tražili i pokušavali da daju snažan lični pečat ovog prostora fantastici domaće, znači da ona ne bude puko kopiranje najčešće zapadnog modela, pa je recimo Vladimir Lazović otkrio slovensku mitologiju i uveo je u epsku fantastiku, pa je Dragan Filipović našao načina da na neki drugi način i neka druga vrata uvede, jako prepoznatljive, jako lične naše motive. Krimić je meni izgledao kao veći problem u tom smislu, zato što je zvanična politika ove zemlje bila da kriminala nema. Sve kriminalce smo izvezli u inostranstvo. I zaista kriminal je bio na nivou sitnih incidenata, a kada se desi neki krupan, kao što je onaj što je poslužio kao inspiracija za film Pozorišna veza, kada je opljačkano Narodno pozorište, o njemu se znalo i to je bio jedan takav slučaj u 3 ili 4 godine. I vi zapravo inspiraciju iz pravog života u tom smislu niste imali. I ja sam uvek razmišljao kada bi trebalo da pišeš sa našim likovima, znači ne sa Johnom, nego sa Jovanom, te situacije. Odakle inspiracija? Koje bi to situacije bila? I onda recimo kod Pavla Pavličić piše o tome da je neko presreo poštara koji nosi penziju. Pa je vozač autobusa skrenuo sa svoje trase i odjurio kući, a kondukter koji cepa karte nazad pokušao da otkrije zašto je to uradio. Onda radnik koji svaku noć odlazi iz fabrike i pred izlogom mesare sanja o komadu mesa koji je u izlogu, a to je slavni roman Pavla Pavličića San o ruži, a nije San o ruži cvetu, nego o ruži mesa, koju on nema para da plati, pa onda zbog toga što se zadržava svakog dana na tom mestu, u tom trenutku on bude svedok nekog neobičnog događaja. To su znači te situacije gde su oni meni trenirali vaštu. U tom smislu ja jedno zimovanje u Kranjskoj gori, tamo negde 78. 79. prvog dana zimovanja ja dobijem temperaturu 39 i ona traje do 9. dana skijanja, svi moji drugari skijaju napolju, a ja nisam se spremio za to, imao sam 200 hipoteke sa sobom, moram da ležim i da odležim tu temperaturu sve vreme i onda biblioteka tog odmarališta u Kranjskoj gori imala 2 romana Milana Nikolića.
imala je voznicu za pakao i komesar pi. I ovaj, kreće prva rečenica, voznica za pakao, inspektor, recimo riječkog ovaj, kriminalističkog odeljenja, juriš italijanske švercere u Alfa Romeo serpentinama Jadranskog mora. Ja, prosvetljenje. Znači, to je moguće. To postoji. Ima načina da mi to učinimo domaćim šmekom, da to izgleda kao nešto što može da se pročita u našim novinama, a da bude zanimljiva eskapistička literatura, pre svega. Mislim da nekako ovaj, Milan Nikolić je posle bio zaslužen i za neke jako dobre filmske scenarije, takođe. Ovaj, to mu je zapravo bio i primarni posao, a on je jako lepo štancao te svoje knjige. Ali on je jedan usamljeni primer nekoga koji je našao, zato što upravo je u dnevniku uslov da vi objavite tamo, kao čovjek sa ovih prostora, knjigu, bio da se dešava u inostranstvu i da objavite pseudonimom, zato što ne daj Bože ne želimo da dajemo ideje kriminalcima. Ovo, ne daj Bože da neko pomisli da su te stvari moguće ovde kod nas, jer ovde kod nas je zaista bezbedno. A ako poredimo sa drugim zemljama, i jeste bilo. I Milan Nikolić je našao način da ne bude na meti ni jednog u tom trenutku zaduženog komesara da pronalazi problematične, a da to budu uzbudljive, zanimljive knjige. Ista stvar kasnije će mi biti vrlo važna kad budem čitao Sirius, kad budem čitao Aleph, kad budem čitao Monolit i među stranim piscima budem čitao i domaće priče. I pronalazim način da vidim da je zapravo, ako ćemo pravo, 70-ih i 80-ih, koji se ja dobro sećam, život je bio, ako ništa drugo, dosadan. To je možda bila njegova najveća karakteristika. Nešto što ne može da se kaže za život danas. I inspiraciju je trebalo se potruditi da je nađeš. Ti domaći pisci, konkretno u oblasti kriminalističkog žandra, Milan Nikolić i Pavo Pavličić, a onda ovi naši domaći, beogradski i zagrebački u oblasti fantastike, pokazali su mi putokaz. Pokazali su mi da i u tom i takvom dosadnom, maltene banalnom životu, sve je inspiracija. Da li i sad zasnivaš na tom stvari? Kad ima mnogo više građe i motiva za pisanje stvari? Među vremenom se čudna stvar dogodila. Dogodilo se da je život bizarniji od bilo kakve eskapističke literature. I sad, iz početka to mene zabrinulo i ja sam pokušao da nađem način kako da se izborim sa tim, onda sam shvatio da to bitka koja je unapred izgubljena i tu bitku uopšte umetnik, ajde da kažem umetnik, ni ne treba da vodi. I jedno od mojih rešenja je bilo, tako sam počeo da pišem prve realistične priče. U redu, ako je stvarnost bizarnija, fantastičnija od onoga što ja mogu da smislim, onda ću se ja boriti tako što će moje realistične priče biti, imati onaj osjećaj začudnosti u sebi koji je mene zapravo privukao u Nomad fantastici. I mogu vam reći da sa izuzetkom te jedne neprihvaćene kriminalističke priče iz cirka 84. godine, odatle pa nadalje, pa sve do pre 3-4 godine, sve što sam ikada napisao bilo je čvrsto u okviru najšire moguće fantastike. I u kratkoj prozi i u romanima. I mogu da kažem da sam se osjećao prilično izmešteno i kao da nisam u svojoj rođenoj koži kada sam napisao prvu priču koja je nedvosmisleno realistična. Ona je za mene imala taj kvalitet neobičnosti koji imaju neki izmešteni svetovi za čitavce kada čitaju, ne znam, od Harry Pottera do Ursula Le Guin, bilo koji čudan svijet. To je bio moj način da se borim. Vi ćete, znači, ti formalno te realistične priče, ali tada sam ih napisao još 2-3 ili 3-4, one formalno nemaju sebi elemena fantastike, ali imponuju ili mogu biti zanimljivi ljubiteljima fantastike, zato što ne možete uperiti prst, ni u što konkretno, ali osjećaj neobičnosti je sve vreme tu. Ali da li je zato baš toliko precizna u knjigama topografija? Jer ako čitamo ove romane tvoje,
mi kad smo u Subotici, mi prepoznajemo ćoškove Subotice, kuće. Ako smo u Nišu, mi prepoznajemo Niške. U Beogradu tačno vidimo kojim se bulevarom junak beži autom. Ili vidimo solitere sa kogom posmatra neku damu koja je recimo duboku noć kuca na pisaćoj mašini i nešto radi. Da li baš zbog toga, zbog tog ključa fantastike ili realističkog ključa, insistira ili sa osnovanjem recimo na iskustvo Hitchcockovog gde on kaže da mora sve okolo toga da bude jako precizno da bi mogla da se uspostavi neka fantastična priča. Pa sva tri zapravo. Ja sam veliki Hitchcockovac u tom smislu. Drugo, ako sve ostalo bude hiperrealistično i vama prepoznatljivo, lakše ću vam prodati fantastiku. Ja sam po prirodi veliki skeptik. Znači, ništa ja to ne verujem. Morate da me ubedite. I onda ja moram da ubedim sebe, a kad ubedim sebe, onda ću ubediti čitaoce. I zato onda sve ostalo mora da bude vrlo uverljivo i prepoznatljivo, da bi došlo do tog iskrivljenja i da vi onda progutate to iskrivljenje, meni ste ni kao psu kad stavite lek u hranu pa ni ne zna da je. Bitniji plan koji unapred ove smisliš ili je bitniji sam egzit koji te vodi i priroda žanra u kom se krećeš dok pišeš? Nekada sam morao da imam isplanirano sve. Zato što vremen... mnogim pričama vidi baš šema. Kičma noći, moj drugi roman koji onako ima preko 500 strana i stotinak likova i vrlo komplikovano radio i gomilu pod zapleta i sve to, on je imao mapu praktično ogromno, veličinu sobe gde se sve pratilo što se dešava. A i moralo je zato što sve se dešava u nedelju dana, platimo tri lika koji imaju svoje granjanje i svoje... I ne sve dužavno, nego prođe dosta vremena. Prođe dosta vremena pre nego što se sretnu, da, i to je sve moralo da štima. I nekako nisam se ni usuđivao da se upustim u pisanje romana 500 strana, ako ne znam veći deo onoga što će se dogoditi. Ranije nisam kretao dok nisam znao 90% stvari. Onda je to padalo, ali uvek je moralo da bude više od 50%. Tek sad nedavno sam počeo da postalo je meni zabavnije ako... Postao mi je emotivni aspekt pisanja, a posle i onda čitanja toga mi je postao nekako bitnije nego uslovno rečeno intelektualnog logičkog. Znači, od tih nekih obrta i pokušaja da zadiviš čitaoca složenošću svojih knjiga, mnogo mi je važnije šta oni osjećaju. A to, primetio sam, postižem mnogo lakše ako je taj proces prirodan, što prirodnije moguće. I šta sam još primetio, u ovoj eri gde jednom nepažljivom opaskom, takozvanim spoilom, neko može da pokvari vaš užitak čitanja, shvatio sam da je to jedan jako dobar odpremeni mehanizam protiv spoilovanja. U ovoj mojoj poslednjoj knjizi, zbirci 12 priča, iz neke moje novije faze poslednjih 10 godina, ključni aspekt je emotivni put čitaoca. Znači, taj put koji će proći zajedno sa likom. I tu ima obrta, tu ima iznenađujućih stvari, ali nije tako lako spoilovati te priče, zato što je za njih vezan taj iskustveni moment da vi prođete sve što prošao lik. I onda više jurim emociju sada, znači sa celokupnim utiskom priče ili romana, i idemo ka ishodištu neke emocije, nego što jurim neki konkretni događaj ili neki efekat koji želim da postignem. To je nešto što 5 godina između knjiga vam dozvoljava da razmislite malo o onome što pišete, pa onda malo i da se osvrnete i šta je novo što želite da radite. Meni do sada stvari ne želim da ponovim, da se ponovim. I drugo, nekako, kao sa muzičkim ukusom, nekako vrlo malo toga je ostalo što ja slušam, što sam slušao sa 18 godina. Čovjek se razvija. I druge stvari ga zanimaju. I mene, nisam ni primetio kada se to dogodilo, počinje da me zanimaju neke druge stvari. A neke knjige sam i napisao u međuvremenu, znači opet vraćam se na ono kilometraža nekako se desilo. Znači možda mi više nije ni potrebno da crtam te mape, možda mi to sad čak i malo... Neću da kažem da sam se ulenio, jer, a to jeste bilo jako naporno, to je... To samo izgleda kao da je lakše, to je jedna jako naporna vežba.
sve te beleške i mape i crtanje kude idu ove stvari. Ovde ste rastrećeni, ali ništa manje ne ulažete napor. Više energije, kreativno, dok se radi. Da, da. I, ali dopada mi se, oslobodio sam se. Znači imam utisak kao da sam počeo da pišem bez zaštitne mreže, cirkuske. Znači sad smem da idem i da se ne bojim da ću da padnem. Kako je došlo, evo s tim bih ovako privolio kraju, kako je došlo na te inverzije koje je generalno pogled na naše pisce i na njihovo kretanje, na svetske pisce i tako dalje, da prvo idu romani, pa potom da se piše zbirka priča? Vrlo je prosta računica, pokažete izdavaču da može da rizikuje sa vama, sa zbirkom priča. Svaki to je tako u stvari u paraleli jednoj kreativnom procesu. Tako je, i mnogo sam se više vežbao na kratkim pričama nego romanima i to je logičan sled. I opet se vraćamo na ovo da je jako bitan trenutak u kome sam ja to krenuo da radim, jer su postojale periodike i publikacije u kojima ste mogli da se vežbate, za koje ste radili i imali ste različite, ja se zahvaljujem u ovoj sad, to je posebno knjizi zbirci, urednicima. Jer to je onaj pravi susret sa urednicima koji većina romanopisaca danas nema priliku da osjeti. Pravi rad sa urednikom. A vi imate ovakvog urednika, onakvog urednika u onom časopisu, u onoj zbirci, u onoj antologiji, ovako ekstravagantnog, ovaj vam traži da izmenite naslov, ovaj vam traži da izmenite kraj, ovaj kaže kako može Japanac da sedi u turskom sedu. Ovaj vam kaže i tako, i vežbate se, i oni vam odbijaju priče, i to je jako dobar nauk. I vi zapravo, meni je samo žao što pisci kratke forme, znači pisci više lirskog, manje epskog izraza, su prisiljeni da diktat tržišta da pišu romane, iako im možda ne leže, a romanopiscima je zapravo uvek dobra vežba, jer vi isprobavate, ja uvek kažem da su to različite grupe mišića, apsolutno nije ista grupa mišića za sprint i za maraton. Ali romanopisci imaju mnogo više koristi zato što oni povećavaju domete, povećavaju vide, opa, novela, nisam se zadihao, možda bih mogao da probam nešto duže od toga. Za njih je to obično, a vrlo vidim, u istoriji književnosti zapravo su bili terani diktatom tržišća pisci koji odlično pišu kratke priče samo zbog toga što nisu mogli od toga da žive i onda su na silu pisali romane koji vi vidite da je on na silu napisan. Izvolite, da li vi imate možda nekih pitanja? Izvolite. Da li se može živjeti od toga? Od pisanja ili od pisanja proze? Od pisanja, bilo čega što dobijete honorar. Da, ne. Ja ne mogu, većina ljudi koje znam ne može. Taj procenat ljudi koji mogu je vrlo mali, nekako je proporcionalan, ja mislim, čak i u inostranstvu i kod nas. Je vrlo slično mali broj. Većinu stvari u životu koje sam napisao profesionalno, što znači da sam dobio novac za to nekakav, ali da mogu da živim od toga ne, radim čitav dan da bih noću mogao da radim ovo što mi je isplatilo. Ili što se nadam da će jednog trenutka biti isplatilo. Izvolite. Hobista, drugim rečima. Malo iz istorije kulture, mi znamo da su postojali periodi kada se od pisanja moglo živeti i to na vrlo visokoj nozi, a od stripa još i više. Međutim, to zahteva određenu suverenost na sopstvenom terenu. U ovom momentu naše izdavačke kuće su većinom transmisija tih zaibacova, ogromnih međunarodnih kapitalističkih sistema. Tako da mi u suštini imamo geopolitičko civilizacijski problem, a ne da li imamo tržište. Naravno da imamo tržište. U ovom momentu se isplati ovde štampati stripi za kioske, samo što je to eliminisan. Upravo je u tome stvar, postojećeš pitanje, upravo je u tome stvar, opet se vraćamo na ono nekako, spontano se desila tema da te određuje period u kome živiš. To je period, malo pre sam pomenuo, publikacije periodika i u stripovima i u naučnoj fantastici, nekada kraja čak i u krimiću, je dozvoljavala da vi kvantitetom postignete. Zato su pisali tako mnogo neki pisci, zato su neki pisci pisali različite žanrove, jer su u nekom zbiru onda mogli to da postignu.
I mi smo imali to tržište je nestalo, to tržište se preselilo na druga mesta i on samo zbog svoje frekventnosti to ne dozvoljava. Zato što su uništene publikacije, uništene periodike. Vi ste u zbiru mogli, meni je odmah, meni je urednica bila za ovaj X100 roman tamo 80-ih, Piroška Matić, koja je bila gomili ovih slavnih naših domaćih pod pseudonimom pisaca koji su pisali, i ona je rekla, nemoj da se zaluđuješ da ćeš moći od ovoga da živiš. Ja u tom trenutku imam 16 godina, ja ne znam šta je raditi za život. I ona mi usadi tu ideju i ona kaže, ovo što ćeš ti dobiti za ovaj roman, od toga možeš na jedno dobro letovanje da odeš i da ti ostane malo preko. I onda ja ga brzo razmišljam, koliko mi treba, koliko, ako pišem svaki dan 5 strana, ovo je malo 200 strana, ja pokušavam da izračunam kako je to moguće. To su situacije u kome je... kome su neki naši pisci, koji su pisali X100, u jednom trenutku dobili naučno-fantastičnu ediciju, pa su žonglirali, pisali i western, i krimić, i SF, i onda je jedva je mogao da živi ako je isporučio dva romana od 150 šlajfni, recimo mesečno. Jedva je nekako uspeo da živi. To je tada bilo možda u teoriji moguće, ali sada moguće samo ako neki van književni elemenat napravi hit. Od tvoje knjige, kada je knjiga konkretno u pitanju. A stripovi, kiosk kada je izašao iz jednačine, je uništio mogućnost da mi kumulativno nabijemo honorare koje ćemo skupiti onako kumulativno na neku gomilu i onda od čega će to moći da se živi. Pitanje mi si postavio. Nisam ti dao. Ne, to je u stvari zadatak za nas da obnovimo ono Atlantide. Evo, ja ukupno držim scenariju za Čudotvorni mač. Ovo je lični primjerak samog Vojina Anovića koji sam dobio zahvaljujući Sestriću Ivanu Srdanoviću. Taj film je naravno urađen na interpretaciji srpskih bajki koji je dao srpski Rus Đorđe Lubačev. Anović je posle toga eliminisan. Sad, ovde su dve pouke. Jedna pouka je da mi u suštini kroz ove razgovore dobijamo jednu potpuno paralelnu i tačnu istoriju naše kulture i zašto smo svi bežali na ovu fantastiku i strip, šta je strip? Strip je ono arhetipsko pokretna slika jungovska. Mi smo išli na izvore i srećom što je to bio element koji većinom nisu mogli da eliminišu. Mi na primjeru Navinića vidimo jednu simbiozu koja je potpuno prirodna i koja je mogla da bude potpuno samoodrživa. Pojavljuje se jedna slika koja nam je veoma poučna. I završio bih samo konstataciju, mi ovde imamo ljude, preduzeća, čitave pokrete koji servisiraju i Hollywood i južnokorejsku industriju filma, niko nije znao za to do preko i meseca. Znači, u suštini mislim da treba promenimo tačku gledanja i da taj neki, tu neku kolonijalnu frustraciju koja je nametnuta, da ponovo odbaci. Mislim da je, ne, kako da kažem, poznajem mnogo ljudi koji na jedan nostalgično, romantičan način želi da vrati okolnosti one u kojima je to bilo moguće, a možda je moguće, ali ne na taj način. Problem je, možda, uopšte treba za početak ponuditi nešto što će zanimati, to je najosnovnije od svega. Znači, zanimati u nekoj kritičnoj masi koja može da opravda bilo kakvu akciju te vrste. Tužna činjenica je, ovako smo čuli Lase malo pre, da današnji srednjoškolci ne znaju šta je strip. Ali ne da ne znaju šta je strip u smislu, ne znaju pojam šta znači. Znači, do te mere ne znaju. Mislim da bi ta akcija o kojoj ti pričaš morala da bude... ništa ne može da se radi na silu, to hoću da kažem. Znači, novu generaciju treba privući nečim što je stvarno zanima. To što meni sve više ovo moje abonovo pitanje je li da može da se živi, pa ja kažem hobista, meni ovo sve više liči na skupljenu jazz ploče. To što pišem naučnu fantastiku i krimiće. To je, baš je bizarno u čitavoj toj priči što je to nekada bila nipodaštavana, omražena komercijalna literatura, danas to nije, u najvećem broju slučaja. Vi imate, čak i u Americi, 2-3 serijala u oblasti epske fantastike i 2-3 serijala u oblasti naučne fantastike koji su mega uspešni. A ostalo su hobisti, kao ja.
jer se sećamo nekog vremena koje nam je danas bogato i lepo i šareno i pokušavamo to da vratimo. Skupljamo džez ploče. Džez je u nekom trenutku bila najpopularnija muzika na svetu, na onaj način na koji su ovi samoduliranim glasovima danas, tehnonarodnjaci. Ali posle toga dugo, dugo više nije. A ljudi koji su želeli da vrate to vreme su dalje kupovali džez ploče. Ali mislim da je analogija drugačija. U svakom momentu 2000 ljudi doprinosi svetskoj industriji zabave, stripu, filmu, u redu. Da li si pisao skoro filmski scenarij? Mi smo pisci, nama je svejedno koji je medij. Da. Vrti se verovatno milion evra najmanje godišnje samo na tržištu televizije i filmu scenarija. Mislim, to... Pa nisam pisao jer nisam imao priliku, nisam imao ponudu, a i realno, kad im mogu da biram, onda biram više prozu, zato što više volim. Više se pronalazim u njoj. Mnogo sam više vremena i truda i strasti utrošio u sklapanje rečenica nego u sklapanje instrukcija i dijaloga kao takvih sudnji, znaš. Pretpostavljam uz malo truda da mi ne bi bilo teško da se prebacim, ali nije mi to najvažnije, nije mi to glavna strast. Ima Novica Tadić, pokojno duši stih, daleko sam otišao, ne mogu više da se vratim. možda to. Možda to. Da li se može nešto učiniti da knjige koje pišu ljudi koji se sakupljaju na ovakvim našim susretima, imaju veći broj čitalaca. Da budu što bolji. Budu što dobro, bolji. Ljudi pišu li ovako najbolje što mogu? A ja uvek kažem... Mislim, nije problem u piscima. Pisci, mislim da postoji neka pregrada između čitalaštva i pisaca. Ja još uvek imam taj... Pošto dolazim iz tog vremena o kome pričamo, znači, strip i žanarska književnost se smatrala šundom, i onda, pošto potičem iz tog miljeja, kada sam nekako se približavao mainstreamu, zbog toga što sam imao tu frustraciju, onda sam uvek imao osjećaj da moram da se trudim duplo više nego bilo koliko nema pretenzije da se bavi žanrom. Samo zato da bih pobedio te zle namere nekoga ko bi to okarakterisao kao ovo što ti radiš je podložno za porez na šume, kao što jeste bilo nekad. I onda ja imam utisak da bi neko ozbiljno uzeo ono što mi radimo, što napred ima nekakvu žanrovsku etiketu, da moramo da budemo bolji od ovih drugih. Da moramo da skrenemo pažnju nekako na sebe, da li je to zaista vredno, da li je to zaista... I onda neko primeti. Ja, na primer, do pre koju godinu nisam mogao to da zamislim, dve moje knjige su se našle u širem užem izboru za književne nagrade koje nisu žanrovske. To ja nisam mogao ni da sanjam da će se dogoditi, a ne znam zbog čega se dogodilo na kraju krajeva, ali trud je bio evidentan da pokažem da nismo inferiorni, bar u onome što ja mogu, znači u svojim delima. Nekako mislim da se podrazumeva da svaki drugi čovjek sedne i piše nekakvu knjigu. Ja mislim da treba da razmisli svako od nas da li ima nešto zanimljivo da kaže. Ako se potrudimo da imamo nešto zanimljivo da kažemo, danas je teže možda nego nekada, ali dobra knjiga stigne do čitaoca. Skreni pažnju na sebe. Organizovani način skrenuti pažnju na sebe, ne znam. Ono što možda nismo pomenuli, a bilo je zanimljivo, SFRJ je u tom smislu bila jako dobro organizovana. Znači, imala je centre naučno-fantastičnih klubova, ljubitelja koji su bili povezani, umreženi, kao što su druge stvari bile umrežene tada u toj zemlji. I onda su se oni popularisali između sebe, ali tada takođe nije bilo je nezamislivo da neko delo nekog aktivnog člana tih klubova prodre u mainstream, da čuje za njih neko izvan onih relativno uskih esnafa pravih ljubitelja i zavođenika. To se umeđu vremenu desilo. Neki su stigli u mainstream, ne morate da budete ljubitelji i zavođenik da čujete za neka od imena, neko od njih sede ovde u publici, pisaca.
ali a izgubili smo onu vrstu kohezije i aktivnosti koja je postojala u tim klubovima ranije. Organizovana aktivnost, ne znam, ja sam onako neki, ne znam, veliki individualac. Jedino što uvek mogu da kažem, ajde da se svi trudimo da budemo bolje. Zvuči jako idealistički, ali mislim da je to, ne znam, prvi korak možda nekakav. Ja bih onda rekao ovako, činjenica je da se broj čitalaca, ljudi koji čitaju, ajde, promenio se način čitanja. To je prvo, ja neću kažem apokaliptički da je čitalac nestao, ali u principu čita se na drugi način. Ono što sa čime se slažem je doista da pisac je čovjek sam pred svojim tekstom i želeo bi da on dođe do drugih, ali tu postoji neki problem. Zoran je rekao o tome da isto izdavači. Izdavači imaju neku vrstu monopola i nešto puštaju, nešto ne puštaju. Evo, Vasa je bio dugo godina izdavač, ima veliko iskustvo iz tih godina. Znači, ali meni se čini da postoji veoma važna grupa koja je nekada postojala u ozbiljnim kulturama, uvek postoji, a to je u principu ta grupa posrednika između širokog čitalaštva i pisaca, i nje sada nema. Da, to smo izgubili. Nje sada nema. Nema kritičara, nema ozbiljnih publikacija. Znači, ja sam uveren da, ajde da kažemo, neka se složimo da je broj čitalaca smanjen. Ali nema tih koji bi bili zainteresovani da pročitaju, nema ko da im kaže, a šta bi to bilo vredalo? Jedan od možda najbitnijih faktora koji smo izgubili, koji je uticao na sve ovo, je upravo to. Znači, nema publikacija, nema sveobuhvatnih, kvalitetnih, pouzdanih, čak ni internet publikacija. Nema. Gde biste vi mogli da nađete, neko će vam preporučiti nešto i vi ćete mu poverovati i otići ćete, pročitat ćete i nećete se razočarati i onda ćete dalje pratiti i slediti njegove. Znači, informacije su dostupnije nego ikada, a nema ko da ih filtrira. Da. Ako mogu samo jednu malu dopunu šta Kive sad pokazuje. Znači, mi smo videli da je režim decenijima slobodno puštao iz Zvezdane staze i svašta nešto i da su ljudi koji su pisali po pseudonimu bili isplativi. Međutim, sada arhive pokazuju da su domaći žanri bili nepoželjni, odlučeni da ne budu gajani jer su bili politički opasni. Znači, u redu je daleki i duboki svemir, ali vi kad pogledate žanrove domaće popularne muzici, vi vidite od kraja 50-ih. Kad vidite strip i tačno vidite ovdje, to sada dokumenti pokazuju. Znači, imali smo određenu vrstu ideološke represije, odluke da se ne ulaže u to, a opet kad se rada, i to je trajalo praktično do raspada Jugoslavije, uključujući ovu nesreću Srbije. A vi danas imate da su pobednici preuzeli resursi i infrastrukturu. Naše najveće kuće služe nečem drugome, a ne ispunjavanju duševnih potreba u skladu sa ovom kulturom. To je trgovina, najvećim delom, bez obzira što koketiraju i sa domaćim temama i pismima i slično. U suštini slika nam je namerno sugerisana na pogrešan način, žanr je bio opasan u Titovoj Jugoslaviji, a sad domaći proizvod prosto nije poželjen. Čitajmo Tomu Pikettija, Kapital u 20. veku, mi znamo tu priču. Znači, u suštini... Kako onda je Nikolić imao od 200.000 primjeraka, 150.000 primjeraka, a pisao čiste krimiće. Dobro, to su krimići. To je žanar krimići. Ne, ali gde su opasni bili? Sad kad bi Skrobanja da je pisao 70-ih, bi bio kao Boba Nisto. Pa da ne znaš šta? Ne, nisam siguran. Možda ti znači na to se stavio. Za Bobana i Gorana nisam siguran. Da, srednji vek, prvi svjetski rat, srpska revolucija, 804. nauka, fantastika, antiutopija. Znači, mi sad imamo, mi radimo sa dokumentima i tačno se vidi jedna linija od Jovana Popovića krajem 30-ih, pa ta mlađa žurnalistička linija sa Đilasom, pa sve do srpskih liberala koji su uveli porez na šund. Znači, oni su se borili protiv ibarske magistrale namećući klasičnu muziku. U suštini mi treba da pretresemo taj period, nije ono što nam se čini, niti smo mi takvi tupani što nas je to uzbuđivalo kad smo bili mali. Mislim da imamo... Znaš koliko je taj porez na šum traje? 6 meseci.
I javnost ga je onda slomila. Hrvati nisu imali porez, a beogradski izdavači Novosadski i Gornji Milanović su imali. I to je postalo neodrživo, jer ti isto izdanje dolaziš iz tih performansi u Beograd, Zagrebačko, i ti ga kupuješ ili jeftinije za ne znam koliko. I to je postalo neodrživo, kako Zagreb nije uveo Ljubljana, Sarajevo, samo je Beograd uveo. I to je to što je bila pogrešna potpuno odluka, ali ona nije dugo trajala. Ona je uništila najveću proizvodnju. Posle 20 godina je uvedena. Ako krenemo da je, ne znam, da su ovi listovi od Zagornika, po ovom izlazili od 53. četvrti. Pa, prethodna generacija komunista je bila liberalnija nego liberalni. Oni, ti sam znaš, Dečije novine se nikad... Prva generacija autora i svi serijali su u suštini nastali, nestali 71. Trebalo im je 10 godina da bi je obnovljeno, krajem 70. Ali da sad ne širimo priču, uglavnom mislim da ne treba se ponašati... Mislim da nam je od svega trenutno u ovom trenutku, znači maj 2019. tržište najveći problem i diktati tržišta i da je to problem podjednako i u Americi i kod nas. Znači ja vidim potpuno ista stvar da se dogodila kod nas i u Americi na mikroprimeru naučne fantastike. Prevarili su se tako što su dozvolili da u izdavaštvu u jednoj relativno uskoj niši kao što je naučna fantastika, to takozvano liberalno tržište diktira stvar, i kompjuterizovani, digitalizovani sistem praćenja prodavanosti, potpuno bizaran, koji ne odražava stanje na terenu, ne čak ni izdavački, nego knjižarski, je uništio gomilu pisaca koji su zapravo bili čitani i traženi. To je onaj jedan bizaran kompjuterski sistem gde naručujete nove primerke, uvek ih umanjujući za jedan određeni broj. Da nikada ne biste na lageru imali više od određenog broja knjiga. I on onda ubije, on onda pa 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 pa, a pisac je zapravo tražen i čitan. A knjižari ne daju u izveštaj izdavaču koliko ljudi dolazilo da se raspituje za određenog pisca. I onda su pravljeni eksperimenti, recimo proteklih 10 godina, pisci kojima se to dogodilo, pod pseudonimom, iako za to realne potrebe nema, objavi novu knjigu, zato što novi pisac kreće tabula rasa situaciju, ima najveći mogući kredit u knjižarskom posmatranju boja primjera. I onda je njegova knjiga dostupnija u knjižarama, više ljudi može da je kupi, i njemu se kasnije dogodi taj pad kada naručuješ kontingente svaki put sve manje, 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 manje. To su situacije koje potpuno, znači van knjižarno, van interesovanja ubijaju stvari. Recimo ja, evo da vam kažem, neskromno, ne znam kako, jer ja ne znam kako se to meni dogodilo, ali moj primjer je recimo nešto čega bi trebalo da postoji više. Jer ja sam kod velikog izdavača trenutno, a nisam komercijalno isplatio ni izbliza kao gomila drugih pisaca koji tu kuću održavaju, ali me i dalje drže, nisu me šutili, nisu me izbacili. Takvih kada bi bilo više, kada bi organizovano ovi koji su isplatili i hranili to na engleskom se kaže midlist, to je među vremenu izbačeno, to je nestalo i kod nas, i na zapadu. To je ta srednja lista pisaca, koji nisu ni najmanji, nisu ni najveći, tu su svi zanimljivi pisci zapravo. Na isti način na koji pričaju da je uništena srednja klasa. Znači imate samo mnogo siromašni i mnogo bogati. Tako imate ove pisce koji objavljaju samizdatu i imate ove velike pisce, ove između su obeshrabreni. Na svaki mogući način. Njih kada bi planski se održalo, tu su najzanimljiviji pisci, onda, znači, čista pogrešna politika vođenja, onda je to uticalo na teme, onda je to uticalo na, onda su pisci otišli da objavljuju stvari pod pseudonimima, novelizacije, knjige po igrama, takve stvari, samo da bi preživjeli, jer drugi zanat nisu znali, a krenuli su da rade u vreme kada je to bilo komercijalno isplatilo. I onda su umeđu vremenu ovo dogodili. Situacija je, stalno se priča o toj nepravilnoj raspodeli bogatstva na ovom svetu, o tih 1%, o gubljenju zanata, o gubljenju radnih mesta, kako ćemo mi ovo preživjeti, pa imate te raznorazne utopističke ideje, kako ćemo pravilnim rasporedom bogatstva, jer ovaj bogati ne može da potroši ni 10% od toga, moći svi lepo da živimo i sve to. Pravilna raspodela u kulturi,
Zato što je u kulturi nekada postojala situacija kada ste znali da je nešto komercijalno neisplativo, a traženo, dovoljno traženo, i ne samo to, nego na neki način, mada je ovo sad loš kontekst da upotrebim tu reč, edukativno. Edukativno u smislu da se naučite čitanju dobrih stvari. Nešto što možda nije masovno, atraktivno i nije samo isplativo, ali će vas naučiti da prepoznate dobre knjige od loših knjiga, formirat će vam ukus, upravit će vas prema onome što će vam možda biti interesantno, a mislili ste da je čitanje smaranje, sad pričamo o najmlađim generacijama. Znači, taj aspekat fali, taj aspekat nedostaje upravo zbog toga što se gleda na jako pogrešan način šta je isplativo. Samo šta je isplativo. A nekada su te knjige prodavane iz potpuno pogrešnih razloga. Uopšte ne odslikavaju pravo stanje na terenu. Da to ljude zanima, da su to ljudi pročitali, da je to nešto što ih je na bilo koji način zadovoljilo, intelektualno ili bilo kako drugačije. Vraćamo se opet na situaciju iz srednjeg veka i mecene i znači kako naći načina da umetniku bude održivo, da stvara ono što je ljudima interesantno, da on sam ne može da uspe to. Ti si optimista, ovo se vraća na prozorno dobu. Mi smo u 80-im imali 2,5% odvajanja za kulturu, sad imamo 0,5 jer smo naterani od MMF-a. Ovo, nama se sad nudi... Dobro, mi smo trenutno u svakom... Kao 84. Ne, mi smo trenutno... Kultura za profe. Trenutno smo u svakom pogledu u jako lošoj situaciji. Ne pričam, ne pričam. Ovo novac se vrati u industriji zapravo. Dobro, što ljudi ne znam. Dobro, ja se zahvaljujem na svim koji ste došli i najavljam naravno susret u sledeću sredu u 6 časova, to će biti to je 15. jel? Da, 15. Ivan Sredanović će biti pisac sa kojim ću ja razgovarati, tako da ću ja biti sledeći put u dvojnoj ulozi. A nije, tamo je došlo za mene. Sava je molio, Sava ima neku veliku godišnjicu mature koju ne može da propusti i onda je molio da on bude 22. tako da došlo je do za mene. To je jedina za mene koja je izvršena na našem programu, tako da nije. Ovde tako piše, ali neće biti tako. Hvala vam. Ne verujem da sve počinje.